Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Protesti se šire Srbijom, progresijom koju pre tri meseca niko nije mogao ni da zamisli. Čak i u gradovima kakvi su, na primjer, Lazarevac ili Bor, gde sve praktično zavisi od jednog velikog državnog sistema kakav je RTB ili Kolubara, reke ljudi se slivaju ulicama. Šta nam to govori o nama samima? Da li smo shvatili da slobodu ne možemo da trampimo ni za radno mesto, niti za pun frižider, niti za strah? I da je, kao što reče moj večerašnji gost, jedina alternativa slobodi zapravo smrt. Večeras ćemo to razotkrivati zajedno sa mojim dragim gostom i prijateljem, piscem, profesorom i potpredsednikom Narodne stranke, gospodinom Sinišom Kovačevićem. Gospodine Kovačeviću, dobroveče, dobrodošli i hvala što govorite za našu televiziju i za razotkrivanje. Dobroveče, bolje vas našao i veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje. Čini mi se ovih dana dosta govorite, pojavljujete se naravno među narodom, ljudi vole da dođete i da ih osokolite, ohrabrite i vole da vas čuju, ali ono što ste rekli u Lazarevcu sad za vikend da je zapravo jedina alternativa slobodi, smrt, kako ste rekli, uzmite nam slobodu, uzeli ste nam i život. Sve više ljudi, čini mi se, evo već u preko 70 gradova, deli to vaše mišljenje. Vam se čini da je tako? Pa dobro je što je tako. Dakle, to je prosto rečeno kao metafora, kao jedan sistem vrednosti iza koga ja stojim. Čovek bez slobode nije čovek, zaista. I taj se život ne može nazvati životom. To je jedno slabašno tinjanje, jedno snalaženje od prilike do prilike, svakodnevno gutanje, poniženja, taj permanentni i dugi život pod strahom i pod stresom ne može da rezultira nikakvom srećom, ni po tog čoveka koji je tom izložen, ni po okolinu koja, dakle, ima tu sreću ili nesreću da živi s njim. I da, u takvoj situaciji alternativa je šta? Ili borba za slobodu ili smrt. Treće ne postoji. Ja lično, sad nemojte me krivo razumeti, prosto nemojte da ovo ima bilo koju vrstu patetičnog prizvuka, ja bih uvek izabrao smrt. Ali uvek. Doduše, lako je u mojim godinama biti hrabar. Mislim, smrt je tu već iza ugla. U svakom smislu, mislim, dakle, treba slaviti život i treba, dakle, braniti onu tezu u kojoj nije pitanje da li treba ginuti i kako treba ginuti za otadžbinom, nego kako živeti za otadžbinom. Dakle, to je ono što je suština. Nama je svaki životić dragocen, svaki onaj mladi čovjek koji raspakuje kofere danas i ne ode negde u Norvešku ili je veliki dobitak za Srbiju. Ali u smislu nečega što je paradigma, u smislu nečega što je nešto što je kod slobodarskih naroda ili kod slobodno mislećih ljudi definisano od pamtiveka, da, sloboda ili hleb, to je lažna alternativa. Sloboda ili bogatstvo, i to je lažna alternativa. Sloboda ili položaj, i to je lažna alternativa. Niti će vas sloboda u kojoj ste izloženi strahu i ropstvu usrećiti, niti će vas bogatstvo usrećiti. Dakle, to su stvari koje nemaju alternativu i valjda je onda i iskonska ljudska potreba da se bude slobodan i najizraženija. Dakle, prećete čoveka navići na glad, prećete čoveka navići na nedostatak toplote, nego što ćete ga navići na neslobodu. I to je nesloboda koja može biti, dakle, individualizowana kao recimo robija, kao nešto što je, dakle, zbog nekih vaših grehova ili grešaka vam država i sistem sa pravom oduzeo, pa i tada brojite dane i tada nastojite da se dokopate slobode, čak u nekim značajnim zakonodavstvima sa dugom demokratskom tradicijom bekstvo iz zatvora se ne smatra krivičnim delom, jer se smatra da je ta intencija i potreba i potraga za slobodom
dakle, toliko ljudska. E sad vidite, mi živimo, usudio bih se da kažem, neslobodu, ali zaista. I onda je valjda kod ljudi taj imaginarni organ koji mi svi imamo, koji se zove trpilo, ili je dobro naprsao ili je već dobro pukao, dosadilo je ljudima da žive u strahu, dosadilo je ljudima da se, dakle, taj represivni aparat u zavisnosti od nečijeg stepena primitivizma ili osionosti temelji na činjenici da će vam neko sutra pokazati fotografiju sa vašeg učešća na mitingu ili, ne znam, pozvoniti na vrata i reći znamo gde si bio sinoć. Umorili su se ljudi od televizijskih pretnji, umorili su se od obesti i bahatosti, umorili su se od činjenice da sve ono što je bio temeljno građen, jedan sistem vrednosti u ovom okruženju, a to je da je znanje ogroman kapital, da je suština čovjekovog postojanja u altruizmu, u humanizmu, u poštenju, u radu, sad sve dovedeno do paroksizma. Sad se diplome kupuju, tako se na određeni način izurinirate prema svim onim ljudima koji su do svoje diplome došli teškim, napornim radom, noćnim, svakodnevnim učenjem. Ako, ne znam, ukradete magistarski rad, sad se to već zove master ili doktorat, vi se tako također sa jednom vrstom potpunog, superiornog, gazdačkog, robovlasničkog odnosa ponašate prema svim onim ljudima koji su teško i naporno pisali svoje doktorate čitajući hiljade knjiga u višesatnim, višenedeljnim, višednevnim, višemesečnim komunikacijama sa svojim mentorima da biste došli do neke naučne istine. A onda to neko uzme, kako bi se to kolokvijalno rekli, i ladno prepiše. To je eto, s druge strane imate taj, tu neumerenu potrebu za publicitetom, ne samo Vođinu, nego i svih njegovih čauša. I onda se ljudi umore i od straha da će im dete otići, od činjenice da iz dubokog neslaganja sa načinom na koji se ovog trenutka vodi režimska politika u Srbiji, oni moraju da pristupe tom režimu da bi zaposlili svoje dete koje je, ne znam, završilo pedagogiju ili završilo psihologiju, da mu ne bi, ne znam, pisali ili slali pakete na Novi Zeland. I vidite do kakvog zasićenja je došlo. Dakle, vi u litru vode možete usuti određenu količinu šećera. Kad se ta, da se on otapa, kad se ta količina pretera, dolazi do ponovnog, kako se to kaže, kristalizacije. Da, do ponovne kristalizacije. E, ovo sad što vi vidite je kristalizacija. Oni su u tu tečnost koja se zove narodna volja sipali, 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 sad više ne može. Dosta je više i bahatosti, dosta je i laži, dosta je i prevara, dosta je činjenica da vas svakog trenutka neko vreba iza ugla, dosta je na kraju krajeva i tog mirisa jeftine salame i majoneza po Srbiji, dosta je i tih Šapčana iz Leskovca u Šapcu na mitingu, dosta je i tih vranjanskih novosađana u Novom Sadu, umorili smo se. A valjda imamo i potrebu da ovaj jedan jedini život koji imamo uradimo po osjećanju vlastite mere i po vlastitom talentu. Ja lično ne tražim ništa, meni samo nedostaje sloboda i demokratija. Zajedno smo bili i u nekim manjim sredinama, šetamo naravno i u Beogradu, Novi Sad je tu, Kragujevac, Niš i tako dalje. Čini mi se da se probudila jedna nova energija u vidu neke solidarnosti, nekog poštenja među tim ljudima, kulture, ponašanja. Niko nikom ne zgazi na cipelu, niko ne ostavi za sebe jedan papirić na ulici. Dok su bili oni snežni dani, prisustvovao sam situacijama gde ljudi pružaju starijim bakicama ruku da preskoče baru ili neki deo koji je pod snegom i tako dalje. To je jedna Srbija koja se dugo nigde nije pojavljivala, kao da je ćutala sama u sebi, i ja iskreno moram da budem, činilo mi se da te Srbije više i nema, ili je prosto samo bila zaslepljena od ove koja je bahata, koja je nadmena, koja želi da bude dominantna, ali očigledno iz vikenda u vikend da je te pristojne Srbije sve više. Možda
i do 5 miliona, jel? Pristojnost je zarazna, kao i nepristojnost. Pa to je dobra observacija, fantastična observacija. Dakle, nije razbijen ni jedan izlog. Nisu ni jedne gaće i patike uzete iz izloga. Ljudi se trude da nakon njihovih šetnji ne ostanu pikavci po trotoarima. I to je ono što je lepo. Naravno, ništa od linča, silovanja, nasilja, naravno, ništa od vešala, naravno, ništa od ono što je najagresivnije u svemu tome, to su samo govori govornika, a to opet u mnogome zavisi od njihovog temperamenta. Tako da, to se širi nezaustavljivo i ne može se više vratiti u korito. To je, dakle, kao onaj duh iz boce koji je pušten i sad nema načina da se, dok se on sam ne vrati u tu flašu, a teško će se vratiti, jer kada osjetite slobodu, onda tu nema više, ukus slobode je zarazan i on se večito pamti. Mene to podsjeća, jeste narod bio u strahu, apsolutno je observacija tačna, ali znate, kad učite dete da vozi bicikl, pa se ono u onom strahu stalno okreće, da li ste tu, da li ga držite do trenutka dok se ne pusti prvi put samo i ne osjeti tu lagodu i tu milinu vetra koji, jel da, zahvaljujući vlastitoj hrabrosti i spretnosti prvi put osjeća u životu. E, to je otprilike za veliku većinu ljudi taj lahor prolećni, taj povetarac, dakle, u kosi je prvi put se sada osjetio. Nemojte zaboraviti da su ovi ljudi na vlasti 7 godina. Znači, deca koja su rođena u trenucima kad je ovaj režim se ustoličio, sad su prvačići. Tako je. Da, to nije mali period u ljudskom životu. Tako, a drugo, demonstracija dugo nije bilo. I treće, ta represija je bila vrlo žestoka. Vrlo jedna inteligentna represija, ne policijatska, ne represija, bilo i nasilja, naravno, da vas podsjetim na Savamalu, da vas podsjetim na stradanje Borka Stefanovića, da vas podsjetim na neke prebijene aktiviste opozicione itd. Ali tog nasilja državnog u smislu, ne znam, kordona policijskih, u smislu nekih poslatih batinaša, nije bilo. Još uvek. Još uvek. Tako da je, dakle, eto, taj ukus slobode se dopada ljudima. To se dopada ljudima. I sad je, vidite, postoji jedan zajednički cilj. Dakle, i sad ću ja vas možda razočarati i iznenaditi. Taj cilj nije da Vučić ode. Ne, taj cilj je doći do slobode i demokratije. Način da se dođe do slobode i demokratije je da Vučić ode. Ali to nije primarna kategorija. Dakle, i dok imate taj zajednički imenitelj, onda je sasvim svejedno da li pored vas šeta liberal, biciklista ili filatelista. Dakle, taj zajednički cilj koji će, ne znam, biti kod vlade Srbije, bukvalno, a metaforički, biti prvi slobodni i demokratski izbori u Srbiji, u kome će se zaista na pravi način izmeriti narodna volja, to je ono što ljude drži zajedno, to je ono što ih čini pristojnima, to je ono što ih čini, na kraju krajeva, i veselima. Primetili ste koliko su ljudi duhoviti, koliko ima duhovitih transparenata. Ja sam na nesreću godinama pratim te demonstracije, pa se sećam i onih ranijih. Čak je jedna knjiga izašla i od 96. i od 2000. Sećam se jednog fantastičnog transparenta koji je napisao Milje, saksofonista iz Dece loših muzičara, kad je srušen onaj avion, izvinite, nismo znali da je nevidljiv. E sad ima duhovitijih, recimo. Ja sam video transparent koji me oduševio, Idi Aman. Idi Aman, to da. To je meni fenomenalno. Sve rečeno. Ili jedan lazarevački u kome piše, dok je bilo gore, bilo je bolje. Eto, vidite da se i humor vraća kao pomalo zaboravljena kategorija. A kako vam se, recimo, čini situacija u kojoj narod počinje da međusobno i u tim šetnjama, ali i nakon tih šetnji ljudi odu zajedno na kafu, da se druže malo, izađu s porodicama, sednu i onda počnu da razgovaraju o politici. Ja sve češće čujem u šetnji kako ljudi razgovaraju, pa znaš, treba nam drugačiji birački spisak, pa možda ovaj izborni zakon treba promeniti, pa vreme je da korupciju jednom iskorenimo i tako dalje. Sve više se priča o nekakvoj promjeni sistema, a ne promjeni vlasti. Kao da
počinjemo da dolazimo do nekakve svesti kao ljudi. Ja recimo to do pre možda pola godine ili godinu uopšte nisam primećivao. Naprotiv, kad sedem sa svojih 7-8 drugara i uvek imam želju da povedem neku priču o politici, oni kažu nemaj batalina s toga, a sad kad sednemo, svi oni idu pa šetaju, još kad sednemo sad razmenjujemo ideje kako bi taj sistem trebalo urediti. Dakle, dolazi do te neke svesti i kao da pobeđujemo tu političku nepismenost, što bi rekao Breht, je najgoru nezainteresovanost. Jedna od najgorih nepismenosti koja može da postoji kod živog čovjeka. Ja mislim da kod vas u emisiji imam pravo na autocitat neki, jel da, neću mi zameriti. Pa, ako se politika ne bavi vama, onda, odnosno ako se vi ne bavite politikom, ona se bavi vama. A onda završite u rovu ili u grobu ili u najboljem slučaju u inostranstvu. Znači, prvo, ljudi su, dakle, sada direktno zainteresovani, politika je cena benzina. Politika je činjenica da će vam dete sutra preko Skype-a javljati kako je oslao divan grad ili kako se odlično snašao u Wellingtonu u Novom Zelandu. Sve to politika. A drugo, ljudi koji imaju izgrađen politički odnos prema stvarnostnom političkom sistemu su odlični birači. Njima je teže manipulisati. Njima je teže, dakle, medijskom presijom ubaciti nešto u glavu, a što u stvari nije njihov stav. Zašto ljudi sede u kafani sa vama i sa zadovoljstvom časkaju o politici? Pa znaju ako odu kući da ih čeka ćirilica sa predsjednikom i 7 sati te iste politike, samo drugačije servirane. Ovdje je bar politika jedna demokratska kategorija o kojoj se pretpostavljam i raspravlja i diskutuje, je li tako? Politika je inače naučna disciplina par excellence i u tom smislu njome treba da se bave ljudi u vidu zanata, ljudi koji su intelektualno i zanatski dorasli, ali svi mi treba da budemo prosto opismenjeni birači. To je ono što je suština. Zato su ti, dakle, razgovori dragoceni. Ja imam jednu tezu koju ponavljam već godinama, da se izbori, dakle, da glasanje mora biti zakonska obaveza. Kao u Grčkoj. Kao u Belgiji. Kao u Belgiji. U Belgiji su zakoni toliko strogi da je to prosto nezamislivo. Ne samo da su kazne ogromne, i to i za lokalne izbore, nego ste suočeni sa gomilom problema koje država vama treba da omogući. Nećeš da pomogneš državi da ima dobru vlast, neće država tebi da pomogne u registraciji automobila, recimo. I tako dalje, i tako dalje. Znači, prava demokratija, ona mora političku volju da dovede do apsoluta. Da bi se ona dovela do apsoluta, mora svako da glasa. A ne da neki idiotski beli listići odluče o sudbini jedne zemlje u narednih 10 godina. Kakva je ta sudbina? Evo, vidimo sada. Dakle, to je ono što je suština. I onda se, dakle, opet, zašto hodamo? Pa zašto hodamo? Hodamo da nakon, ne znam, Vučića u tu ćirilicu možda segne Vuk Jeremić. Hodamo zbog toga da Đilas, ne znam, može da nam u duelu sa Anom Brnabić pokaže svoju intelektualnu, ekonomsku superiornost ili inferiornost, da bismo mogli da biramo. Ovo je kao tezga na pijaci u kojoj postoji krompir, krompir i krompir, a onda vi kažete, dobro, a jel imate šargarepu? Ona pruži taj isti krompir i kaže, evo šargarepa. To je šargarepa. Znači, ništa se u ovoj zemlji ne traži neobično. Ništa se u ovoj zemlji ne traži da se oboji u crveno ili da se leva strana ulica oboji u plavo. Traži se neke legitimne, potpuno normalne stvari. Ovo je naša zemlja, ovo su naši gradovi, ovo je naše nebo, ovo je naš vazduh, ovo su naše škole u koje smo mi išli, u koje idu naša deca. Imam legitimno pravo da znam na koji način je direktor škole u koje ide moje dete ili unuče došao na to mesto. Imam legitimno pravo da kao poreski obveznik zaista pogledam u školski toalet, ne kao predsjednik kome je to bila jedna osmišljena kampanja koja je trajala ukupno 14 sekundi i dalje su po srpskim školama čučavci. Imam legitimno pravo da vidim i da pitam kako to srpska vojska ide
u kakvim cipelama, na šta se troše te pare. Imam legitimno pravo, na kraju krajeva, nemojte mi uskratiti pravo da čestitam pobedniku, čak i ako to nije moja politička opcija. A mogu da mu čestitam samo onda ako sam siguran da je zaista pobedio. Ako, kako to on može da pobedi? Može ovako, na ovaj način, u kome su, dakle, izbori potpuna farsa. U koje su izbori potpuna farsa. Dakle, pre bih rekao tragedija nego farsa. Groteska, to je možda najbolji izraz. U kome vi imate predsjednika koji će u izbornoj kampanji imati ukupno 40 sati dnevno na svim nacionalnim frekvencijama, koji će imati svu kompletnu kompaseriju koja će ga pratiti, ne znam, u tim majoneza autobusima, od grada do grada, koji će na dan izbora imati sve naslovne strane, svih dnevnih novina, koji će i tako dalje. To nisu izbori. To nisu izbori. Ja želim da me neko danas ubeđuje da je ekonomski format ka kome Srbija treba da teži, recimo, afirmacija srpske poljoprivrede. Naravno. Ja hoću da me neko ubedi da je još jedan most u Beogradu neophodan na tom i tom mestu. Hoću da mi neko sutra kaže ko su stvarni vlasnici Beograda na vođi. Znate, to su moje, to su stvari. Neću da se, dakle, profesionalno opredeljujete za nekog čovjeka koji ima člansku kartu. Hoću da me leči najbolji zubar. Hoću da, dakle, u ovoj zemlji ta osveta loših đaka već je jako mnogo uzela maha. Jako mnogo. I sad se postavlja pitanje, ok, ti možeš, rođače, sa tim kupljenim, tom kupljenom diplomom pravnika da budeš negdje sakriven u nekom birovu i ne znam da se ne primeti koliko ne znaš. Zaista da se ne primeti koliko ne znaš. Tu se samo postavlja moralno pitanje šta sa onim pravnikom koji je završio pravni fakultet, koji ima znanje i koji, zato što ti nemaš pojma, govedo jedno, mora da radi i tvoj posao. Ali tu neke velike štete nema. Šta ćemo sa hirurzima koji su kupili specijalizacije? Šta ćemo sa vozačima koji su kupili te C ili D kategorije, koji će sutra, ne znam, da nam voze decu na ekskurziju? Šta ćemo sa, ne znam, veterinarima? Šta ćemo sa... To su ona osnovna pitanja. Ne može učitelj bez učiteljske škole i sad učiteljskog fakulteta da bude dobar učitelj. On mora da savlada metodiku pedagogije, on mora da prođe kroz ceo jedan sistem dečiju psihologiju da poznaje. A ovako si otišao danas pre podne, tamo je neki burazer, rođak, rođa iz stranke, nati rođo diplomu, koliko košta, ne košta ništa, vraćaš ti to meni na drugi način i ti sad učionicu. Ne biva. Eto, to je ono što ova vlast ne razume. Ne može se biti ministar financija sa kupljenim ili falsifikovanim, plagiranim doktoratom. Ne može se biti ministar policije, ako, ponavljam, ako je to istina. To nije teško ustanoviti. A ljudi kojima ja verujem tvrde da su, čitajući, uporedno analizirajući doktorate i Malog i Stefanovića, naišli na preko 60 strana plagiranih. Eto, to je ono što je najgore. Kako vam se čini reakcija vlasti na ove proteste? Sad je to već, dakle, preko dva meseca traje i od onog prvog, od one prve Vučićeve izjave da vas izađe i 5 miliona, koji je, eto, pomogao i u stvaranju parole za te proteste, pa onda razne druge reakcije, pomenuli ste linč, silovanje, nasilje, imali smo i manijake, ludake, ubice i tako dalje, ali sad smo došli u jednu situaciju, ja moram iskreno da kažem da se ne sjećam da je bilo koji, ne predsjednik države, nego bilo koji činovnik državni oslovljavao narod koji mu je dao neko poverenje sa ološi, nepismena stoka. I to smo sve čuli od prvog čoveka u državi. Čuli smo. Šta to pokazuje, da li je to, kao što neko tvrdi, njegov strah od trenutne situacije i jedna panika u kojoj se nalazi, ili prosto želi da kaže ne igrajte se, ja sam ipak najjači, ko bude protiv mene i protiv ovih mojih, može svašta da mu se desi. Pa ta antologija uvreda će imati 100 strana kad se bude pravila jednog trenutka.
Dakle, od toga da smo paraziti, da smo lenji, da smo nesposobni da čekamo da nam padne s neba, da ne, ne znam, pa do onih apologija Muratu, ne znam, etc., etc., to govori o inteligenciji, o kućnom vaspitanju. Ja tvrdim da naš predsjednik je skromno obrazovan čovjek, da je to periferno obrazovanje i da ta vrsta uvreda koju vi emitujete sa pozicije moći je domaće vaspitanje, ništa drugo. Ništa drugo. Šta može čovjeka da natera da kaže za značajan deo svog naroda da je ološ? Upravo to. Sad, da li tu ima straha još i nema, to ne znam. Ali ja sam zbunjen jednom stvari. On je dobar tehnolog vlasti i ne mogu da shvatim da on ne razume da ako danas 60 ljudi, 60 gradova u Srbiji šeta, sad se to već, Boga mi, rapidno širi. Mm-hmm. Rapidno. Ta zaraza je, dakle, potrav... Sloboda je jako zarazna. Otprilike kao i grip. Mm-hmm. I to će se uvećavati svakodnevno. Pritom se ne samo uvećava broj gradova, nego i broj prisutnih građana. To je sad već neki 300-400 hiljada ljudi širom Srbije koji šetaju od četvrtka do nedelje. Mm-hmm. I vi da ste predsjednik te države i da imate 400.000 ljudi koji svoje nezadovoljstvo aktivno artikulišu tako što izlaze na trg, što ostavljaju, poklanjaju nekom svoja 3,5-4 sata, otprilike izlazak u šetnju, pa ne znam, slušanje govora, pa sama šetnja, pa povratak kući, ne računajući ono što rekao ste malo čas da se sedne malo u kafanu, je tako? To je, znači, jedan značajan period vremena. I ti ljudi su jako nezadovoljni i ti ljudi ne traže ništa što im ne pripada. Zar ne bi trebalo da postoji u normalnim okolnostima potreba za dijalogom i potreba da se ti ljudi čuju? Macron je išao, dakako, mislim, savjetovan od marketinških agencija po jednom naselju ispod balkona vikao: ja sam vaš predsjednik, čime ste nezadovoljni? Naravno da ne treba to da se radi, ali uporno ponavljati ne želim da razgovaram sa vođama protesta i opozicije, a da se ne lažemo, lideri opozicije su zaista i lideri protesta u nekom, dakle, i metaforičkom i političkom smislu, je li tako? Pa s kim ćeš da razgovaraš? Sa narodom. Kako sa narodom? Pa taj narod svejedno onda mora da izabere svojih 12 predstavnika koje će ti poslati tamo u 5 ujutru, pošto on voli u 5 ujutru da prima ljude sa vrućim burekom zajedno. To je bilo valjda jednom, ako se samo nema, jednom, da. Ko, pa što šta je u toj neutaživoj potrebi za publicitetom i za marketinškim savjetima Izraelaca ili Bebe Popovića bilo samo jednom? Što šta je bilo samo jednom? Da vas ne podsjećam sada na one odlaske po kasarnama i, mislim, i koje kuda. Tako da, ništa logičnije nego da se čuje ta druga strana, audijator ili tatra, pa šta je, čime ste nezadovoljni? Nezadovoljni smo time, time i time. Ok, sutra će se taj oblak gradonosni koji se sad nadvija još više namrčiti, kolokvijalno rečeno, kad se izađe sa tezom o predaji Kosova. Uh-huh. Zar ne mislite da je sada, dok se razgovara samo o izbornim uslovima, idealna prilika da se očiste birački spiskovi od tih mrtvih duša, da se utvrde neka pravila ponašanja, da se dođe do nečega što podrazumeva jednu fair trku, jednu fair političku utakmicu u kojoj će, dakle, oni koji pobede imati legitimitet? Ovako ga nemate. Kako se vi sad to osjećate, Bože moj, kao pobednik, ne znam, trke na 100 metara u kojoj ste pobedili Usaina Bolta, a pritom znate da je Usain Bolt, mislim, dobio 4 dobre injekcije za smirenje, da mu je vezana leva noga za desnu i da je, ne znam, još istavljen jedan nakovanj njemu na ramena. Valjda svaka pobjeda u životu, bilo to pobjeda u uličnoj tuči ili u akademskoj raspravi ili u bilo kojoj vrsti sporta ili politike,
mora imati i svoj moralni legitimitet. Pominjali smo Kosovo, u trenutku kada mi razgovaramo i snimamo ovu emisiju, stigla je i ta vest od ministra spoljnih poslova Ivice Dačića da je zvanična politika Beograda u daljem dijalogu sa Briselom ili već sa vlastima u Prištini će biti razgraničenje. Dakle, ono što je predsjednik države pre nekoliko meseci najavio u jednoj izjavi, pa se onda nekako o tome raspravljalo, ali on nikako nije hteo da nam kaže kako je to zamislio, gde je to zamislio. Sad nam je to rekao ministar inostranih poslova, takođe još uvek nije precizirao gde će to razgraničenje biti. Ali dileme, dakle, više nema, ni oni na vlasti to više ne kriju. Ono što ste i vi lično i Narodna stranka i mnogi drugi politički činioci tvrdili da će do toga doći. I sad smo tu gde smo, jel? Razgraničenje nam izgleda ne gine, bar ako u tim pregovorima bude učestvovali oni koji su danas na vlasti i u Beogradu i u Prištini. Pa vidite, Marko, dakle, nije to bilo teško ni predvideti ni pretpostaviti. To kuvanje žabe, tako se to zove u političkom marketingu, traje već 2-3 godine. I setite se onih smejurija od nekih unutrašnjih dijaloga i ne znam, sećate se toga. Da. Dakle, ne odlučuje Vučić o tome. Vučić je rečeno ono što si dobio vremena da uradiš, to si vreme potrošio. Sad ćeš ono što si u obavezi da uradiš ili uraditi ili te više u političkom smislu nema. Tako da, pardon, to je ono što se dogodilo u Minhenu i to je ono što se događa ovih dana iza političkih kulisa. Ja ne znam zašto ministar inostranih poslova saopštava takvu vest kad je Kosovo valjda unutrašnja stvar Srbije, onda bi to trebao da saopšti ministar unutrašnjih poslova. Ali suština je u sledećem. Opet se, dakle, istina dozira kao vegeta u supu. Onako, pomalo, pomalo. Sad su nam saopštili da će ipak biti razgraničenje. Pa će onda, nakon 2 meseca, biti saopštena opet u novinarskom i marketinškom smislu patka da će razgraničenje ići negde, recimo, biti kod Jagodine. Pa ćemo onda mi da izađemo na ulice pa će kažu ne, uspjeli smo se da se izborimo da to bude, ne znam, administrativna granica, ova današnja i tako dalje i tako dalje. Sad od takvih ljudi koji su, kad su ušli u politiku, ostavili čast kod kuće, možete svašta očekivati. Ali bukvalno svašta očekivati. Dakle, šta je taj autokratski model vlasti doneo? Doneo je to da jedan, dakle, čovek nekompetentan u intelektualnom, u političkom, u istorijskom smislu, bez ikakvih narodnih ovlašćenja razgovara o Kosovu kao da mu je to babovina. Znate, čovjek kad prodaje stan, on se konsultuje sa agencijom, pa dovede procenitelja, pa ne znam... Pa majstora da pogleda. Pa bome, pa ne znam. I onda se dođe do neke cene ili kad kupujete, isto tako. Ovde je samovlasnik sebi dao za pravo da on pregovara o Kosovu. Kao što je sebi dao za pravo da on, a ne stručnjaci, crtaju trase pruga i autoputeva, pa se sada ti putevi urušavaju i sad treba preseliti cijelo jedno brdo zajedno sa selima i vazduhom pride, da se, ne znam, ne obrušavaju na čuvene koridore. E, tako će vam biti i sa Kosovom. Prvo, okej, da se pregovara. Ja lično mislim da se Kosovo nikad ne može iščupati iz srpskih grudi i da što ga više otimaju, ono će biti više naše. Ono možda bude, bilo je ono 400 godina po turskom imperijalnom vlašću, ali nikad nije bilo oteto na taj emocionalni i misaoni način na koji oni pokušavaju danas da ga otmu. Apsolutno se ne može oteti. Tamo, šta se dešava sada? Dešava se da bi jedan normalno misleći politički čovjek došao u parlament i rekao šta treba da bude srpska platforma, zvao i napravio pregovarački tim koji je mudriji i pametniji od njega, koji o tome zna u istorijskom, u ekonomskom, u svakom drugom smislu političkom, mnogo više od njega. Naravno da on kao predsjednik države ima i određena ovlašćenja koja niko ne treba da mu ni otima ni ukida. Ali o tome da on sada iz svoje mudre glave
donese odluku gde će ići granica, pa ne može. Ne biva. Znate ko to ne da? Ne da ona Mađarica, ona majka Kata, čiji je sin Mađar poginuo na Košarama. Ne da one rumunske majke i romske, ne samo srpske, čija su deca ginula na Košarama. I onda se postavlja pitanje odakle tebi pravo da ti učestvuješ u upravljanju Velike Albanije. Odakle ti pravo? Čak i ako bi se, ne znam, velikodušno Tači i Haradina je odrekli severa Kosova. Šta je sa onim Srbima dole koji ostaju? Njih je više nego na severu. Šta onda stoji na putu Velikoj Albaniji? Apsolutno ništa. Sutra će neko da kaže jednako tako Ulcinj je naš. Sutra će neko da kaže Zapadna Albanija je također deo Velike Albanije. Sutra će neko da ukine granične prelaze kao što je ukino na Kosovu i Zapadna Makedonija. I to, eto vam Balkanskog rata, eto vam nečega što nije više samo stvar Balkana, nego, boga mi, i celog sveta. Stvari su daleko ozbiljnije nego što se čini tom čoveku koji treba da pregovara. Niti on ima ovlašćenja, niti je on dovoljno sposoban da se izbori. I znači, da li se, zamislite recimo da se razgovara o ocepljenju Korzike, da li bi to bila tema koja bi bila u francuskom parlamentu? Naravno, sa koliko se vremena i sa koliko energije španski parlament bavi Katalonijom. Ovde parlament razgovara o zakonu o fekalnim vodama. U trenucima kad se nešto što je, dakle, srpski praprostor proglašava definitivno nezavisnim, tako što ćemo mi tu nezavisnost potpisati. Ja lično mislim, dakle, da treba čekati neka mudrija vremena. Ja lično mislim da o tom konačnom rešenju ne može da razgovara ratni huškač koji tuđu decu slao tamo da ginu, koji je pretio da će on vešati na Terazijama one koji bilo šta potpišu, i s druge strane ne mogu da pregovaraju ubice i trgovci organima. Ne može, ne biva. To su krvoloci koji su sada oprali krvave ruke i rekli mi smo sada vegetarijanci. Neće moći tako. Moraju da dođu mudrije, obrazovanije generacije bez krvi na rukama, moraju da dođu neka deca koja će razumevati političke okolnosti, anticipirati određene stvari, dakle, i ne treba biti nestrpljiv. Ne treba biti nestrpljiv. Slušajte, molim vas lepo, da Haradinaj koji je bio u Hagu i koji je pobio sve svedoke koji su mogli da svedoče protiv njega ili Tači, a ovamo s druge strane, ne znam, Vučić odlučuju o tome kako treba da bude u narednom periodu viševekovna ili višedecenijska granica. Ne može. Ne biva. Drugo, takva se stvar ne može bez referenduma završiti. Da li će možda sada jedan od zahteva protesta, s obzirom da je sad proteklog vikenda napravljen, dakle, taj sporazum naroda i političkih opcija kojih je preko 30 koje takođe učestvuju u tim protestima. Da li će sada jedan od zahteva tih protesta biti i to da nam se kaže gde je planirano to razgraničenje, verovatno uz ove izborne uslove ne postoji ni jedan legitimniji zahtev koji bi svi ti ljudi koji su na ulici mogli da postave, nego da kažu ljudi hoćemo da znamo gde je početak, gde je kraj ove države. Mada mi već verovatno znamo, jel, gde nam je početak i gde je kraj, sad bi trebao da se odredi neka druga granica. Ja ne znam da li će do toga doći, ja mislim da bi trebalo. Ali ne smete izgubiti iz vida činjenicu da u tim među ljudima koji šetaju ima i mnogo onih koji bi Kosovo dali za Milka čokoladu. Dakle, i tu vrstu umora razumem. Na mom grobu će pisati umor od viška razumevanja. Verovatno. Ljudi su se umorili od tolikog stresa, od tog više Kosova, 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 ne shvatajući da je to identitetsko pitanje. Razumete? I, dakle, ima ljudi
koji bi se zaista sa lapidarnom lakoćom odrekli Kosova. Ali mislim da je većina onih koji shvataju da se u identitetska pitanja ne sme tako lako ulaziti. Znate, Kosovo je srpsko, tu nema nikakve dileme, apsolutno, u državno-pravnom smislu. Kosovo pripada i Albancima koji su tamo sahranjivali roditelje i rađali decu. Dakle, neki modus vivendi se mora naći. Ne može se naći preko kolena, niti treba. Ali jednako tako ne smije se ni propustiti 20 godina u kome Kosovo i tamo i ovde služi samo kao politički žeton u toj jeftinoj političkoj partiji pokera koji se, dakle, aktivira samo onda kad treba da nam donese određene poene na unutrašnjoj političkoj mapi. Prosto je činjenica da svako brzo rešenje nije dobro. Pa zar vi mislite da se ne bi na Kosovu pojavila srpska gerila? Evo da vam postavim to pitanje. Pa srpska gerila je na Kosovu bila i u vreme Turaka. Pa Milan Rakić je bio srpski gerilac na Kosovu. Ljudi to ne znaju. Pa mislim, zar treba sada opet ulaziti? Ne treba. Da, kako? Pa mislim, nemamo ni mi, ni Albanci, bez obzira što su oni mlada nacija i mlada populacija, nema ni jedna majka, ni jedan otac, nema ni jednog sina koji bi sad trebao da, ne znam, tamo pogine. Treba razgovarati, treba pregovarati, ali treba doći do rešenja koji zadovoljava obe strane. Šta je to što se nama nudi? Ajde da čujemo šta je to što se nama nudi. Da li zaista granica ide albanska tu kod Mladenovca ili je gde? U Prištini. Da li je, ne znam, prosto na šta to liči, sad će nas, kako se to kolokvilno kaže, opet fortati nedeljama i mesecima, opet će se ta žaba kuvati do trenutka dok ne kažemo ma daj. Kao što su Aliju Izetbegovića jednog trenutka bosanski muslimani nagovarali potpiši Alija, makar bila kao Avlija. Kad su se umorili od rata, kad su se umorili od svega, mislim. Kosovo se mora rešiti. Kako se... Ja imam to rešenje, imam ideju kako bi se to moglo rešavati, ali mislim da je prosto ova vaša emisija ima premalo vremena da bi se to objasnilo. Sve što... Balkan je sistem spojenih sudova i ne može se rešiti Kosovo na taj način sa Srbima. Ponavljam, onda će se Grčka sljedeće pojaviti na tapetu. Ulcinj je sljedeći grad koji će se tražiti. Mislim, a drugo, sve što vi date, zašto bi Srbima smetalo da imaju četvrtinu poslanika albanskih? Ne razumem. Zašto bi Srbima smetalo da imaju albanske ministre? Ne razumem. Ako su to ministri bez kupljenih diploma i ako su ministri koji, ne znam, nisu ispreljali ruke u tom ratu. To je... ima načina, zaista Kosovo treba da se inkorporira u srpski društveno-politički sistem, sve ono što Kosovo daje Srbima na Kosovu, Kosovo kao ta paradržava, tako? Sve to treba da dobiju Albanci u Srbiji. Eto vam jednog od načina na koji se stvar može rešavati. Kako će se sada dalje razvijati situacija? Konstatovali smo da predsednik države nema potrebu da razgovara sa ljudima koji su na ulici i sada je ponovo u Minhenu dao jednu izjavu u kojoj je rekao nikada me nećete pobediti, komentarišući taj sporazum sa narodom za koje je rekao da je obična ljuštura u kojoj nema ničega. Ako se nastavi, dakle, to da se broj ljudi na ulici povećava, a ta tvrdoglavost sa strane vlasti da neće da uđe ni u kakvu raspravu, odnosno dijalog oko rešavanja cele te situacije. Šta je onda što možemo očekivati od protesta? Vidimo da izgleda sada i situacija sa izborima se polako smiruje, ne pominju se više ti datumi, izgleda da ih neće biti. Brzo se to nekako menja. Danas se misli jedno, sutra drugo, ali gde je ta neka ključna tačka do koje bismo mogli da dođemo kad bi možda i ovim ljudima za koje smo rekli da su pristojni, fini i u šetnji se ponašaju civilizovano, možda moglo to trpilo da pukne i na ulici, što nikako ne bi valjalo, jel? Ja mislim da proteste treba radikalizovati, to ne znači da treba da nosimo kamenje, kao zavađena braća po džepovima, mislim,
Ono što će Vučiću najviše biti zamereno, bar s moje strane, je ta omraza koju uneo među ljude. Ta vrsta netrpeljivosti, otvorene mržnje čak. Mi se gledamo kao dve zavađene jetrve. Mi se gledamo kao zavađena braća preko čije očevine je napravljen plot, a svaki od njih ima sakriven pištolj ili kamu u rukavu. Prosto svaka ta kap krvi, kad bi ne dao Bog kanula, a valjda neće, ona će ići na Vučićev obraz i na Vučićeve šake. Ja ne mogu da shvatim da se ta mržnja seje u svakoj prilici, uključujući i priliku u Minhenu. Prvo, ne treba je sanjati nigde, čak ni u Beogradu. Da ne mogu da shvatim potrebu da se te otrovne žalke prema, ne znam, ljudima koje, pa to je tvoj narod. Među njima verovatno ima i tvojih razočaranih birača. Mada sumnjam, ali ima neko. Prišao mi jedan na ulici dok sam snimao emisiju i ostavio mi papirić na kom se potpisao imenom i prezimenom i rekao da je bivši član. Da, biće takvi sve više. Zaista će biti takvi sve više. Ne mogu to da shvatim. Prosto se to, dakle, opire se mom senzibilitetu. Šta on očekuje? Pa mi nećemo stati. Mi nećemo stati. I to se jednog trenutka u šta će se pretvoriti? Pa pretvorit će se u to da će biti upućen poziv građanima Srbije, sad više nema subote u Valjevu, Kraljevu, Mladenovcu, Lazarevcu, Vrbasu, Kragujevcu, sledeća subota Srbije u Beograd. Sledeća subota Srbije u Beograd. To će, jer se može ignorisati jedna takva politička činjenica. Vi po svim demokratskim načelima imate pravo i na ulične proteste. Oni nisu zabranjeni. Naravno. I sa šta on misli da ćemo mi ovako da šetamo godinama, ne znam, sad kad bude toplije vreme, više će nastajati u kvadratni metar jer nećemo imati one zimske jakne, a on će i dalje da vlada i da se ponaša kako se ponaša. Pa ne može. Naravno da treba oročiti sve to, naravno treba odrediti taj datum, da li je to, ne znam, dati vremena, ali još uvijek šta bi trebalo da se događa u ovakvim situacijama? Pa uveliko treba da traju pregovori između vlasti i protestanata. Uveliko treba da traju. Nema ih uopšte. Šta on očekuje? Sad ćemo mi, aha, umorit ćemo se kao oni prethodni šetači među kojima smo bili obojica, pamtim to, i sad, ne znam, malo Savamala, pa malo, aj, toplo vreme, malo, ne znam, godišnji odmor i nema više, ne može tako. Ovaj put je i Božić prošao, i mnogo snega, i Nova godina, i Srpska Nova godina, i Sveti Jovan, i sve ostalo, dakle, sve je bilo više i više ljudi. Pukao je kolan Svečevoj kobili, okrenuše kolan iza stranu, što bi rekao Njegoš, i ovo se sada mora raščivijavati, mora se rešavati. Da li će to biti njegova ostavka, što prosto bi bilo i logično. Da li će to biti oročavanje tih nekih izbora u kome će se napraviti zajednička komisija od, ne znam, šest pravnika vrsnih od strane opozicije i, ne znam, ministra za Ružića koji je ministar zadužen za to, pa da se, ne znam, čiste birački spiskovi, pa da se, ne znam, napravi određena vrsta protokola koji će se poštovati kod izbora, pa da se onda kaže, aha, sljedeći izbori će, ne znam, biti, evo sad je, ne znam, kraj februara, mart, april, maj, juni, juli, avgust, septembar, oktobar, eto, 8, novembar, 9 mjeseci, kao jedna dobra trudnoća, je dovoljno da se dođe do nekih pravih izbornih uslova, eto, svetonikolskih izbora po tim uslovima. Eto, to bi bilo logično po meni. To bi bilo logično. Ja da im, ali ja, sa ružno što govorim iz prvog lica, ali da ja imam protiv sebe vlastiti narod, pa mene na mestu predsjednika ne bi zadržalo ništa. Ali vi mislite da on ne zna da se ti nesrećni ljudi tovore autobuse i sele iz grada u grad? Ako on to ne zna, onda nije dovoljno kompetentan. Ako on to zna, onda nije dovoljno častan. Pa znate li vi da, ne znam, evo, ne znam, Kruševac je naredna destinacija. Znate koliko će biti Kruševljana iz Rume i koliko će Kruševljana biti iz Lazarevca taj dan?
Treba neko da sedne taj dan. U Kruševac nema 72 ulaza. Nije to Mexico City. U Kruševac se može ući sa tri strane. Pa da zabeleži te registracije i da izbroji te autobuse. Pa ćete videti da će taj dan biti bar 5000 novopridošlih Kruševljana. Mislite da on to ne zna? Ajte, molim vas. Za sam kraj, hteo sam da vas pitam da prokomentarišemo situaciju u kulturi i kako to trenutno vam izgleda, mada ne znam da li je to pitanje uopšte potrebno postaviti, ali spojit ću nekako ta dva, jedno koje je potpuno onako, što bi mladi rekli, heavy, a to je stanje u kulturi u Srbiji 2019. godine, a nekako bi voleo da to povežemo sa vašim romanom Godine vrana i ovim novim koje trenutno pišete. Pa, nema problema u srpskoj kulturi, jer srpske kulture nema. To je ono što je point. A mislim, da ne bude da sam se ostrvio na ovog ministra, ali mislim, neću ga ni pominjati i neću nikakve jetke opaske ovog trenutka, dakle, prema njemu da upućujem. Prvo, kultura i informisanje, to su dve nespojive stvari. Kultura može ići uz prosvetu, eventualno. Mada kultura treba da, ili uz nauku, čak možda pre nego uz informisanje. Ali ne treba to tako posmatrati. Vidite, dakle, tamo gde je prazan frižider, tamo gde nemate da kupite detetu patike, tamo gde, ne znam, niste u stanju da popravite zub zato što nemate para, tamo je kultura zadnja rupa na svirali. Zadnja, zaista. E sada, koliko je to logično, ne znam. Koliko je to tačno, znam. A mali narodi moraju da investiraju u kulturu bar koliko i u odbranu, jer to je jedini način da odbranite vlastiti jezik, vlastiti kulturni obrazac, vlastiti identitet. Prosto, ovde su ulaganje u kulturu na nivou statističkih grešaka, ne pominju se uopšte, nema ih. I čak ste kao ministar kulture u situaciji da taj novac prosite od ministra finansija, čak ga ne dobijate kao svoj vlastiti novac kojim, dakle, možete raspolagati. Kultura traži slobodnog čoveka, kultura traži slobodnu misao, kultura traži krila, kultura traži odsustvo cenzure, kultura traži individualne slobode koje su neprocenjive, onda će se one reperkutovati i umetničke slobode. Vi sad imate cenzurisanu kulturu koja je jel cenzurisana strahom od represije ili je cenzurisana, ne znam, činjenicom da vam je na čelu pozorišta partijski aparačik ili vam je cenzurisana činjenicom da vrhunski srpski pesnici štampaju knjige u tiraže od 1000 primjeraka. Oho, kad je 1000 primjeraka. Dakle, srpska tradicija nije mala kad je kultura u pitanju. Mi sad već pozorišna iskustva merimo vekovima. Mi sad već pojave prvih knjiga merimo vekovima. Mi našu, dakle, pismenost merimo vekovima. I naravno da je, dakle, u nečemu što je kultura smešteno sve, uključujući i činjenicu koju ste vi pomenuli da, dakle, nijedan pikavac nije bačen. I to je deo kulture. Da li Srbima treba, građanima Srbije trebaju pozorišta? Pa naravno. Da li građanima Srbije treba izdavaštvo? Pa naravno. Da li trebaju muzeji? Pa naravno. Evo sad da ne budemo samo kritizeri. Dajte da sad kažemo i svaka čast ovima na vlasti, nakon više decenijske pauze otvorili su dva muzeja. Što jes, jes, jel da? Ne možete to negirati. Ali da li je to pre svega bio politički i marketinški argument, jeste, ali neka je, muzeji su otvoreni. E sada, da li treba napraviti kulturnu strategiju? Treba je, nema je. Srbija nema kulturnu politiku. Srbija nema, dakle, kultura u Srbiji je incidentna. A sad mogu sa lakoćom da nabrojim, recimo, 15 fantastičnih pisaca, 15 fantastičnih reditelja, 15 fantastičnih glumaca, reditelja koji su se isprostituisali zato što prosto između situacije da im prođe život u neradu i da, mislim,
da postanu političke prostitutke, oni su se opredelili za prostituciju. Ne smete im ni to previše zamerati. Ponovo se vraćam na onaj epitaf umro od viška razumevanja. Ali ima stvari koje se, dakle, ne smeju zaboraviti. I zaista ima i time nek se bave lustratori i otuda i moja hvala i zahvalnost i dakle, pohvala ovim hrabrim ljudima koji su se opredelili da šetaju. Oni su argument, ja imam decu, ne smem, prečuli namerno, nemaju oni kod kuće ni kengura, ni mačiće, ni kučiće, i oni imaju decu, ali pod njihovim stopalama je sloboda. Nije srpski beogradski trotoar, oni gaze ka slobodi i to je ono što ih čini hrabrima. Napisali ste roman koji je već prešao 10.000, je li tako, godine vrana, i sad pišete još jedan roman. Ja sam već u strahu da nam nećete možda dati uskoro priliku za neku novom dramom. Je li vam se svidelo to pisanje romana? Otkud uopšte? Pa imam ja drame koje su u fioci. Jedna se zove Čudesni, jedna se zove Učiteljica, jedna se zove Najlon i svila. One... Čudi me da nisu postavljene na repertoar Narodnog pozorišta. Postao sam nedarovit u zadnjih nekoliko godina. Biće. Imaju i drame i romani imaju tu dobru osobinu da nisu sardine. Nemaju utisnut rok trajanja, nego naprotiv, ako su kvalitetne, dobijaju vremenu. Ja sam malo nestrpljiv zato što ja od toga živim. I to mi nestrpljenje ne smete zamerati. Morate mi ga oprostiti. Ali biće. Polako. Sloboda je lepa i kad se sanja. Da li će sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali o njoj, to je fenomenalan stih. Mnogo vam hvala što ste bili moj gost. Veliko mi je zadovoljstvo, naravno, da smo razgovarali i želim vam svako dobro. I ja vama i delim to zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala i vama. Nemam šta da dodam posle razgovora sa ovako jednim vrhunskim intelektualcem, sem da vam poželim laku noć i pozovem vas da gledate i sledeće razotkrivanje u četvrtak naredni. I da ću ja pozovem na ulicu ako mogu. Ako možete, naravno, nije problem. Verujem da većina vas je već tamo. Ali četvrtkom u 10 budite uz našu TV. Prijetno.